izuzetna saradnja sa gradskom upravom dovela do toga da su Brilovci u zadnje dve godine obavljaju veoma veliki radovi koje smo čekali godinama. Samo podatak da se na 90% ljudi već priključeno na kanalizaciju gde je prošla mreža govori o tome da su ljudi jedva čekali ovaj projekat i svi su zahvalni na tom. Imamo sad trenutno rade se radovi na uređenju prostorija mesne zajednice koje su korist svih meštana. Rade se trenutno unutrašnji radovi, sledeće godine planiramo i od spolja nešto da se radi fasada, ako budemo sklopili dogovor sa gradskom upravom i to je to. Ljudi su ovamo zadovoljni, prepoznaju da se nešto radi, prepoznaju i moj trud i trud gradske uprave da nam pomogne, tako da sve ide u najboljem redu. Pa ovo je živo selo, evo samo podatak da su u prostorijama mesne zajednice prošlog vikenda okupilo se bar 40 dece, imaju šporet na lože, mi smo im obezbedili drva, druže se, slušaju muziku, tako da je to za pohvalu.